Znam da navijači Partizana su osjetljivi kad ja pričam o Željku Obradoviću. Malo su onako osjetljivi su malo, tako da bit ću oprezan. Ali vraćamo se na onu priču što sam ja pričao prošli put, gde sam kod Mileta, kad sam govorio, znači, Željko sjajan, mislim, ko sam ja da kažem da je sjajan ili nije sjajan, vrhunski trener. Ima titule koliko ima, slava Bogu, da Bog da ih osvojio još toliko. Ali on čovjek došao ovde da napravi neko čudo. Mislim, ljudi ne čine čuda, Gospod čini čuda, danas ljudi ne čine čuda. On došao da napravi čudo, nije ga učinio, nije ga napravio. Potrošeno su ogromna sredstva na igrače, to se zna kroz godine. Nije osvojio ništa. Osvojio je KLS i Abu kad je Zvezda se smorila više, bilo im dosadno da osvajaju. Znači, nije osvojio ništa. I sad, znaš, vodi se priča što je otišao. Šta što je otišao, brate? Otišao zato što možda treba i ranije da ode. Zato što nije napravio rezultat, brate, zato je otišao. Znači, nema tu sujete, nema tu ega. Čovjek je otišao zato što nije napravio rezultat. Kažem, osvojio je, imate titule da mu Gospod Bog podari još toliko, ali kažem ti takav rang trenera, da kažeš da tebi igrač igra igrice ili lupom da ne slušaju. To ne smeš da kažeš. Pa ne smeš to da kažeš, brate. Sad ja kažem, znaš, imam 3 dece, ja kažem, brate, znaš, ovaj mi je kreten, ne sluša me ništa. Ko tebe pita, te ne sluša, brate? Na kraju krajeva to dete ako ispadne kako ne treba ili bude neki dio, pa ja sam taj prvi koji će reći, majstore, ja sam pogrešio. Nisam znao da mu priđem. Ovaj traži ovakvu pažnju, ovaj traži, svoj moraš ovako, svoj moraš, znaš, ne možeš na svakog, znaš, nećeš dobiti efekat. Džaba. Znaš, džaba taj pristup, džaba vriska, džaba skika, ako ti ne dobijaš ništa na terenu, ako je na terenu haos.